jebat ću ti sve kad se te stignem! Lunjo! Aj, zapali mi ga. Baba Vanga, gasi ovo! Gasi ovo! Nemoj da ti padne na pamet to da uradiš. Slučajno da ga nisi raznio. Nemoj, molim te! Stani! Ugasi ga. Ugasi ga. Možeš i da pogodiš ovaj Audi u pokretu, dajem ti $100 ako ga pogodiš. Sad ćeš da vidi... Imate li protivpožarni? Nemaš, to si ti jebote, otac, bjež odavde. Da nemate možda jedan vrisak da ugasite ovo auto jednim vriskom. A, da se ugasi, može li? Glečmara, glečmara, glečmara! E tako, sad ću da mu jebem sve. E, doći.